prva tačka dnevnog reda je finansijska organizacija i disciplina pri uplati članarine. Znači, nije tajna, mi živimo i funkcionišemo na osnovu članarine. Neki mesečni optimum koji bi trebao da se sakupi je između 500.000 i milion dinara. Mi to nikad nismo do sada imali. Nismo imali čak ni na godišnjem nivou. Zato to jeste veliki problem. Kada bi svi članovi, znači njih 700 uplatili po 6.000 članarine, to je bilo nekih 4.200.000 i to bi bilo dovoljno za godinu dana funkcionisanja ove organizacije. Međutim, to je verovatno teško ostvarivo. Zato sam ovu tačku stavio kao prvu. Jasno mi je da mi sad na ovoj sednici nećemo ništa rešiti što se tiče toga, ali bi voleo da svako od vas razmisli kako, na koji način možemo da unapredimo finansijski račun organizacije do tog nekog optimuma koji znači nekih 500.000 mesečno, ne samo kroz članarinu, nego kroz razne druge projekte, akcije ili kako god već da ih nazovemo, sponzorstva, donatorstva, znači bilo šta, i da recimo za sledeći sastanak to tako, naravno nije zabranjeno ako neko ima sada nešto da kaže, i da znači na sledećem sastanku se nešto pripremi da možemo da diskutujemo o nekim projektima, predlozima, alternativnim rešenjima ili bilo šta u tom smislu